Opet si zaboravio da opereš suđe od jučer, a nisi ga ni potopio. Sad ga ti isperi. Ali ja mogu da ga očistim iz prve uz pomoć Feri Platinum kapsula. Ali suho je. Feri Platinum kapsule kombinuju tečnost i prašak da očiste najtežu masnoću već od prvog pranja. Dok vi uživate u obroku, Feri Platinum kapsule će očistiti masnoću sa vašeg suđa